Danas je nastavljena emisija Pitanja gledalaca, a Nenad Aleksić Ša je javno raskinuo sa Tarom Simo. Sada se nastavila ista tema. Naravno, pitanje gledalaca bilo je za Nenada Aleksića Ša. Da li se ne družiš sa Sandrom Iđedovićem jer ti ne govore ono što želiš da čuješ? Glasilo je pitanje. Ne, istrošen sam. Siguran sam da je Tara prvo Stefana zvala posle realitija, čim ga je iz bolnice zvala, rekao je Ša. Lagao sam sebe. Šta sada treba da radim? Ja ne mogu da shvatim da ti se neko preda 100%. Gde će ti veći način od razvoda od žene sa kojom si bio 7 godina, dodao je on. Ja nikada ne bih otišao, objasnio je